Dobrodošli u Misli s misli. Nalazimo se u Ogaru, u predškolskoj ustanovi Vlada Obradović Kameni i pričali smo sa našim malim sagovornicima o tome ko je astronaut. Misli s misli. Pa, neki čovek koji hoće da istraži svemir. Pa, astronaut je čovek što živi u mesecu. Ima raketa i idu na planetu. On je, ide na mesec sa raketom. Pa taj astronaut ide u mesec sa raketom. A ide po svemiru. Što živi na mesecu. Misli s misli. Misli.